da je sve regularno. Ova knjiga je trebalo da bude završena. U stvari, bila je završena. Dala sam joj konačni oblik i bila je dostavljena nekolicini izdavača. Prema pravilima pisanja, kad je priča završena, vreme je da se zaustavi. Dalje razvlačenje je beskorisno i često antiklimatično, ali nešto se dogodilo 1987. godine, zbog čega sam ponovo otvorila Filov dosije. Materijal u ovoj knjizi o sejanju planete Zemlje probio se tokom 1984. i 85. Nakon toga, Phil je nastavio sa svojim životom i činilo se da se prilagođava čudnim uspomenama koje smo uzburkali. On ih je postavio na njihovo mesto i nije više razmišljao o njima. Ja sam nastavila da radim sa drugim subjektima i da pišem druge knjige dok sam tražila neuhvatljivog izdavača. Sazrela sam u te dve godine. Moj rad se proširio do te mere da me bizarno, iako je još uvijek budilo radoznalost, više nije iznenađivalo. Prihvatila sam svako svoje otkriće otvorenog uma. Pored mog terapijskog rada o prošlim životima, počela sam da radim sa MUFON-om, zajednička mreža NLO-a 1987. godine na sumnjivim slučajevima otmice NLO-a. To je donelo potpuno novu perspektivu mom radu. Nisam se više koncentrisala samo na traumu nastalu usled događaja koji su se dogodili stotinama godina ranije u drugim životima i pokušavala sam pomoći ljudima da primene pouke iz tih života na probleme u njihovom sadašnjem. Sad sam morala da se pozabavim događajima koji su se dogodili mojim subjektima u ovom životu. To je značilo da sam morala promijeniti svoju tehniku, a morala sam da primjenim i drugu vrstu terapije, jer je subjekt često imao problema sa suočavanjem sa čudnim događajima, koje je njegova zaštitnički nastrojena podsvest odlučila da sakrije od njih. Prikupljala sam informacije koje su dolazile od nekoliko ljudi i primećivala sličnosti između njihovih iskustava. Radila sam taj posao pored svog normalnog rada u vezi sa reinkarnacijom. Moji zaključci i teorije bit će predstavljeni u budućoj knjizi Čuvari koja se bavi slučajevima otmica NLO-a. Za to vreme, 1987. godine, Bud Hopkins i Whitley Strieber napisali su svoje fascinantne knjige o otmicama NLO-a i usmerili pažnju nacije na tu oblast. Također sam u narednih nekoliko godina otkrila da su napravili popriličnu zavrzlamu. Ljudima čije su iskustva većinu života mirovala, iznenada su se sećanja iskrala na površinu njihovog svesnog uma nakon čitanja ovih knjiga. Možda je to bila jedna od njihovih skrivenih namera. Možda je konačno došlo vrijeme da ova sećanja izađu na vidjelo među širokim narodnim masama, zato što ću ubrzo otkriti da se upravo to dogodilo. Možda su sećanja uvijek bila blizu ivice svesnog uma i bio im je potreban samo ovaj podsticaj da se probiju. Ali ovo je mogao biti deo veštog i komplikovanog plana, pametnijeg nego što je iko mogao da zamisli. Pretpostavljam da nije trebalo da se iznenadim kad se to dogodilo Filu. Na kraju krajeva, ko bi bio izvesniji kandidat za vanzemaljski kontakt u ovom životu, ako ne neko ko se i sam seća vanzemaljskih života? Jedne noći 1987. godine primila sam poziv od Fila i odmah sam znala da ga nešto muči. Rekao je da je upravo završio čitanje knjige Zajednica. Knjiga mu se učinila zanimljivom, ali dve stvari u njoj su ga mučile. Činilo se da oživljavaju neku vrstu skrivenih uspomena i on nije znao šta da učini s njima.
U knjizi Whitley Strieber pominje viđenje sove kao paravana za pravog vanzemaljca. U svom radu sa NLO-ima nailazila sam na takve slučajeve i nazivam ih velovima. Kako god da odlučimo da ih zovemo, izgleda da su to zaštitni ekrani koje podsvest podiže da bi pokrili ono što se tamo zaista nalazi. Moguće je i da vanzemaljci sami koriste neku vrstu uređaja za zaštitu kako bi zaštitili pojedinca od šoka ili šta već. Ako je to tačno, onda su vrlo vešti u manipulaciji našim umovima. Ali činjenica da ta sećanja počinju da isplivavaju na površinu pokazuje da njihove tehnike nisu nepogrešive. Osim ako, naravno, nemaju ugrađena vremenska ograničenja ili trajanje. Također, Strieber pominje čudnu insektoliku stvar nalik bogomoljki. Ostatak knjige nije zasmetao Filu niti je izvukao bilo kakvo sećanje. Ali ta dva incidenta u toj knjizi prizvala su uspomene na užasan san koji je Phil imao pre nekoliko godina dok je živeo u Kanzasu. Pitao se sad je li to zaista bio san ili ne. To je probudilo njegovu znatiželju i hteo je da imamo seansu da vidi ima li tu nečeg. Dogovorili smo susret i Phil je odmah počeo da mi priča čega se seća u snovima koji su se dogodili 1977. godine dok je živeo u Lawrenceu, Kanzasu. Tad je imao oko 21 godinu i to je bilo pre nego što se preselio u San Francisco da živi sa sestrom i gdje je imao pokušaj samoubistva. Možda bismo konačno uspjeli da sve ove čudne pojave povežemo zajedno, ako je postojao neki kontinuitet. Sećao se dva odvojena incidenta i nije bio siguran da li su se dogodili iste noći, ali je znao da su se dogodili dok je živeo u Kanzasu. Vraćao se u Lawrence iz Otave nakon što je pogledao film. Bilo je to lagano veče. Film je bio komedija, ništa strašno. Svakako, ništa što bi pokrenulo događaj koji je usledio. Put je bio asfaltni, mali, sa dve trake, kojim se malo putovalo u to doba noći. Kad je ogromna ptica izašla iz mraka, Phil se toliko zapanjio da se sagnuo u autu. Pretpostavio je da se radi o velikoj sovi koja pregleda cestu, tražeći pacove ili uginule životinje. Letela je veoma nisko i tačno niz sredinu puta. Iznenada se zaletela u farove i mislio je da će se zakucati glavom. Mislio je da je to vrlo neobična pojava i uplašio se jer je bilo tako iznenada. Ovo sećanje uzburkalo se pominjanjem sove u zajednici. Phil je zatim otišao kući i zaspao. Mislio je da se sljedeći incident dogodio iste noći, ali sjećanje mu se toliko izobličilo da nije bio siguran. Sjetio se da je bilo oko 4 sata ujutru, kad se iznenada probudio, obliven znojem i obuzet apsolutnim sirovim užasom. Rekao je da se nikad u životu nije toliko plašio. Sanjao je san koji je još uvijek bio svež i stvaran u njegovom umu. Pokušao je da mi ga ispriča i mogla sam da vidim da je to na njega uticalo čak i 10 godina kasnije. Pre svega, u snu, ja ili moja duša bila je poput loptice žive ili kuglice vode, kuglice nečega. I činilo se kao da je džinovski palac sišao od nekud i gurnuo tu loptu ili kuglicu koja sam bio ja. Ni u jednom trenutku nisam video palac, ali to je bio vrlo stvaran osjećaj pritiska moje duše ili duha ili šta god da je bivalo istisnuto iz mog fizičkog tela. Bilo je to kao da sam kugla svesti ili svesnosti, a ja sam popustio pod pritiskom palca. Polako se spustio, pogurnuo nadole, a zatim se vratio nazad.
Znao je da je u snu bilo mnogo više dešavanja, ali nije mogao da se seti ničeg drugog osim čudnog stvorenja. Podsjetilo ga je na bogomoljku veličine čoveka. Jedna stvar koja ga je uplašila bila je da je neka vrsta sonde izašla iz područja usta te stvari i utonula u desnu stranu njegovih leđa. U tom trenutku postojao je osjećaj paralize. Osjećao sam da se ne mogu pomeriti, čak i da sam hteo, ali znao sam da ne treba da se pomeram. Nisam se borio protiv toga, jer sam znao da mi neće nauditi, ali sam ipak u snu bio prestravljen. Uvek zamišljam bogomoljku kao stvorenje sa velikim istaknutim očima, malim licem i tim dugačkim presavijenim rukama. Ali rekao je da je to mnogo više od toga. Nisam zaista toliko video lice koliko opšti obris. Bilo je to poput štapa sa glavom na kraju. Činilo se da ima nekakve ruke ili udove koji su izronili. U snu je bilo vrlo lako identifikovati ga kao bogomoljku. Postojao je neki osjećaj kad mu je sonda ušla u leđa, ali to nije bio osjećaj bola. Bio je to stvaran fizički osjećaj da mi je nešto ušlo u leđa, ali zapravo nije bolelo. Osjećao sam se kao da sam napastvovan, iako je taj osjećaj bio više psihološki nego fizički. Bilo je tako strano, osjećaj ja nemam kontrolu, a oni to šta god imaju. Nisam imao nikakvih moralnih primjedbi na to. To je bila samo situacija u kojoj mi nije bilo nimalo prijatno. Teško je to opisati. Kao što sam rekao, bilo je to pre 10 godina, a ja zapravo nisam zapisao ili nešto tako. Nisam mnogo razmišljao o tome, sve dok ta knjiga nije oživjela sećanje. Fili je zatim opisao svoje reakcije nakon sna. Probudio sam se i mislio sam da sam imao noćnu moru. Nikad nisam osjetio tako čist užas. Znam da me je to nasmrt uplašilo. Ustao sam i upalio svako svetlo u stanu, nisam želeo nikakav mrak. Čak sam upalio svetla u ormaru i molio sam se. Bio sam potpuno uveren da ću idućeg jutra posjetiti sveštenika u gradu i vratiti se u katoličku crkvu. Nisam religiozna osoba, ali to se činilo kao jedino čega sam se mogao setiti. Stalno sam mislio da je u snu bilo nešto zlo što me užasavalo. Pretpostavljam da sam mu samo pripisao zlo, jer u samom snu nije bio takav osjećaj. Ali tako sam izašao na kraj s tim, pretpostavljam, rekavši da je zlo. To je bila užasna mora, najgori san koji sam sanjao u životu. Nikad nisam doživao nešto što me toliko uplašilo. Godinama sam pričao o tom snu, ali ga nikad nisam povezao sa bilo kakvom vrstom stvarnog iskustva ili otmice, sve dok knjiga nije predložila vezu. To je verovatno bilo to, samo loš san, ali je nešto sa čim bih želao da se pozabavim. Fili je također pomenuo da je na kraju knjige grupa govorila o svojim iskustvima. I izneto je da je nekoliko njih mislilo da ne bi trebalo da se sećaju određenog vremenskog okvira, kao da su programirani da se ne sećaju. Činilo mu se da mu se to možda dogodilo. Kako je to analizirao, ako je san bio pravi susret, možda nije trebalo da ga se seća, jer bi on uticao na sve što je od tad živeo u svom životu. Kasnije događaje nije mogao staviti u perspektivu. Bili bi van konteksta. U to vrijeme bi bilo veoma uznemirujuće pokušati usvojiti tu vrstu iskustva. Također je postojao osjećaj da je, ako je to istina, došlo vrijeme kad bi bilo u redu da se setimo. Striberova grupa je također izvestila da se čini da je nekoliko njih razvilo pojačane paranormalne sposobnosti nakon susreta. Fili je bio svestan da mu se to dogodilo. Njegova paranormalna svest dramatično se povećala nakon pokušaja samoubistva u Kaliforniji.
Ako su se te otmice skrivale u našoj podsvesti u obliku snova, to pokazuje koliko su vanzemaljci efikasni u prikrivanju stvarnih iskustava. To pokazuje koliko dobro razumeju našu psihu, mnogo bolje nego što je mi sami razumemo. Ali očigledno ne razumeju u potpunosti da do informacija možemo doći hipnozom. Neke od knjiga koje sam čitala navode da su bili iznenađeni i da smo zaista uspevali da pronađemo informacije ukoliko znamo da nečega ima i znamo šta da tražimo. Nisu shvatili da to možemo otkriti na taj način i to im je smetalo. Čula sam da su u nekim slučajevima kad su ih ljudi vidjeli ili imali susrete, vanzemaljci isprobavali druge metode kako bi bili sigurni da se to ne može otkriti hipnozom. Samo se nagađa koliko te metode mogu biti efikasne. Uključila sam magnetofon i pripremili smo se za seansu. Koncentrisala bih se na pokušaj da se Phil vrati u to vreme i da vidim ima li nečeg u uznemirujućem sećanju na noćnu moru. Iako 2 godine nismo radili zajedno ili imali seanse, ključna reč je radila savršeno kao da nije bilo prekida. Odmah je ušao u duboki trans i ponovo smo se vratili na poznato tle, samo što smo ovaj put umjesto prošlosti nameravali da istražujemo događaj iz sadašnjeg Filovog života. To može biti veoma osjetljivo. Ako bismo ušli u ono što bi podsvest mogla smatrati opasnim tlom, jednostavno bi odbila ulazak i ne bih dopustila Filu da se seti. Ovo je njen posao, na kraju krajeva, da zaštiti pojedinca od onoga što smatra štetnim informacijama. Moj posao kao istražitelja jeste da uverim da je sve bezbedno i da je objavljivanje informacija dozvoljeno. Ništa od toga nije lako, ali opet, paranormalna istraga nikad nije laka. Zamolila sam Phila da se vrati u vreme 1977. godine kad je živeo u Kanzasu. Odmah je dao adresu i počeo da opisuje jednoosobni stan u staroj kući. Sjetio se imena gazdarice i govorio o svom poslu u elektronskoj kompaniji gdje je popravljao radio uređaje za avione. Prebacila sam ga kroz vreme u noć kad se vraćao kući iz bioskopa i imao čudno iskustvo. Odmah je počeo da opisuje vožnju putem u prohladnoj oktobarskoj noći kad je iznenada velika sova izašla iz mraka leteći nasred puta pravo prema autu. To ga je prepalo jer je mislio da će udariti. Dolores. Da li je to jedina stvar koja se desila te noći koja je bila drugačija? Phil. Mislim da je bilo više, ali ja osjećam se kao da mi je rečeno da nema. Iznenadno otkriće. Nisam video sovu. Rečeno mi je da vidim. Dolores. Hoćeš da kažeš da tamo zapravo nije bilo sove? Phil, ne. Rečeno mi je da to vidim ili mi je predloženo da to vidim. Dolores, kako to misliš? Ko ti je rekao? Phil, vidim svetla, samo tračke svetla. Na zemlji su, pored puta. Dolores, misliš li da su to svetla iz kuća? Phil, ne, ne. Različitih su boja. Izgledaju kao neonske boje, plave i crvene, bogate, bogate boje. Dolores. Kao boje na novogodišnjoj jelki? Phil. Samo bogatije. Izgleda da su sa moje desne strane, na nekakvom drveću ili ne vidim baš jasno. To su tračci, ali izgleda da ima svetla i pokreta. Osjećam da je vreme da znam, vreme je da se setim. Dolores, šta se dogodilo? Phil, osjećam se kao da mi je nešto reklo da skrenem sa puta, desno. Postojala je mala zemljana staza ili put koji je ušao među neko drveće.
Osjećam se kao da mi je rečeno da se isključim. To nije u redu. Skretanje sa puta nije u redu. Dolores, šta hoćeš da kažeš? Phil, ne znam šta hoću da kažem. Mislim da ne želim. Mislim da je trebalo da skrenem sa puta, ali ne želim. Dolores, da li si skrenuo sa puta? Phil, ne. Zaustavio sam se nasred puta, jer je bilo svetlo nasred puta. Postoji svetlo. Oni su me zaustavili nasred puta. I ljut sam, osjećam bez. Nisam hteo ovo da uradim. I sve jedno su to učinili. Dolores, ko te je zaustavio? Phil, oni su me zaustavili. Oni. Dolores, ko su oni? Phil, ne znam. Ne znam ko su oni. Jedno svetlo je na putu. I ja sam morao da stanem na sred puta. Dolores, da li misliš da je to bio neki drugi vozač? Phil, ne, znam da nije bio. Ali nisam hteo ovo da doživim. Ne osjećam se spremnim. Mislio sam da jesam. Hteo sam, ali nisam bio spreman. Dolores, šta hoćeš da kažeš? Da li je to iskustvo kakvo si već imao pre? Phil, da. Dolores, i mislio si da ga želiš ponovo doživjeti ili šta? Phil, ja ne znam, ne razumem. Dolores, ali video si svetlo i to te je naljutilo. Šta se onda desilo? Phil, došli su do auta, ne sviđa mi se što su tu, ali znam da me neće povrediti. Osjećam se kao obamrlo, to nisam ja, ne znam ko sam, ne znam gde sam otišao. Dolores, da li možeš da vidiš kako izgledaju? Phil, nisam siguran. Mali su, ne znam da li uopšte mogu da ih pogledam, ne želim da ih vidim. I osjećam njihove ruke na sebi, hladne su, lepljive. Ne razumem zašto me žele, zašto ja, žele me zbog nečega, ali oni su prijateljski raspoloženi. Osjećam njihovu ljubav. Ne razumem to. Mali su, a koža im je siva, i izgledaju ćelavi su, sa velikim glavama i malim, maleckim prstima. Dolores, a njihova lica? Phil, sve što vidim su samo velike oči, ali oni su kao deca, sićušna deca, mala deca. Svi drže, dodiruju. Njihov dodir je utešan. Dolores, ima li ih mnogo? Phil, nisam siguran. Oko 4 ili 5, mislim. Dolores, šta se desilo posle toga? Phil, ne mogu da ostavim auto nasred puta. I kažem da ne mogu. Ali rekli su da je u redu. To je čudno, jer ne želim da ostavim auto nasred puta. Ali rekli su da će biti u redu. Pa sam ga ostavio. Ovaj mali incident kasnije je otvorio spekulacije. Obično se u tim slučajevima ljudi prijavljuju da su automatski vozili sa glavnog puta u pusta područja u kojima se dešavaju neočekivani događaji. U ovom slučaju Phil je odbio da se vozi izolovanom stazom, pa je automobil ostavljen nasred puta. Šta se dogodilo sa automobilom tokom tog susreta? Zar to ne bi izazvalo opasnost u saobraćaju ili barem pažnju policije? Mala stvorenja su naznačila da to neće biti problem. Da li su imali metode da vozilo učine nevidljivim ili, evo zabavnog predloga, da li je automobil podignut u vazduh i visi izvan vidokruga prolazećim automobilima?
ili je vreme nekako zaustavljeno tokom tog incidenta, tako da nije bilo važno da li je automobil na putu ili pored puta. To bi otvorilo razne vrste spekulacija. Šta bi vozači u prolazu mogli da vide ili su mogli da vide bilo šta? Ova teorija će biti razrađena u mojoj knjizi Čuvari, koja se bavi mojim iskustvom sa drugim slučajevima otmica NLO-a. U tom trenutku Phil je izvestio da je napustio automobil i da su ga vodili seoskim putem dok su ga stvorenja nežno milovala. Phil, otišli smo na brod, pustili su me da hodam, ali oni su me držali, dodirivali dok sam hodao, umirivali su me svojim dodirom. Činilo se da nisu hteli da me puste, nekako su me vodili, a ja sam hodao, bili su dobri. Postojala je neobična prisnost u vezi sa malim bićima. Ponašali su se prema njemu kao da ga nekako poznaju. To je izbrisalo svaki strah iz Filovog uma. Ima je neobičan osjećaj da je među prijateljima. Kasnije ga je to zbunilo dok je to pokušavao da analizira. Dolores, da li su govorili rečima? Phil, ne toliko rečima koliko osjećanjima, emocijama. Jednostavno sam znao, mogao sam da osjetim. Bio je ulaz sa otvorom koji se otvara i ušli smo u taj otvor. Dolores, kao stepenice. Phil, ne, kao rampa, bez stepenica. A čini se da je unutrašnjost broda puna svetlosti. Postoji hodnik. Izgleda da ide uz spoljni zid. Zidovi su zakrivljeni prema plafonu. Krive se sa obrisom broda. Svuda je svetlost. Ali samo dolazi, prosto je tu. Čini se da nekoga čekaju ili traže nekoga. Zaustavili smo se na početku rampe i ima nekoga dole niz hodnik s moje desne strane. Čini se da nešto spremaju. Postoji kontrolna soba, levo od rampe. Vidim prozore, ali ne mogu, ne razumem kontrole. Dolores, šta vidiš što bi mogao da opišeš? Phil, okrugle drške, rekao bih, okrugle drške na polugama na konzoli. Dolores, da li ima još nešto što možeš razabrati? Phil, nisam siguran, nisam čak siguran ni da je ovo stvarno. Dolores, to je u redu, svejedno možemo da pričamo o tome. Phil, čini se da postoji zvezdana mapa. Čini mi se da su mi kasnije pokazivali zvezdanu mapu. Dolores, da li su te kasnije odveli u onu sobu? Phil, to nije bila baš soba, više je bio kao deo hodnika. Hodnik se otvarao u to područje. Dolores, pa vratimo se. Rekli ste da ste čekali nekoga. Hajde prvo da vidimo šta se tamo dešava. Phil, bojim se, jer znam šta će se dogoditi i ne želim to. Dolores, kako to misliš, znaš šta će se dogoditi? Phil, znam šta će uraditi, jednostavno znam. Ne sviđa mi se šta će se dogoditi, bojim se. Phil je vidno drhtao i nije hteo da prizna šta sledi. Pošto ga je ovo očigledno mučilo, dala sam uputstva da ne mora da učestvuje u sceni. Mogao je da gleda kao odvojeni posmatrač i tako nema emocionalnu uključenost. Imao je tu mogućnost ako bi odlučio da to uradi na taj način. Dolores, koga čekaju? Phil, mislim da su mene čekali. Pretpostavljam da sam odlučio da završim s tim. Nekako sam osjećao da ne želim da ih izneverim niti razočaram. Nekako mi se dopadaju. Oni su dobri ljudi. Sviđa mi se osjećaj. Rekli su da će sve biti u redu, pa mislio sam da valjda mogu da nastavim.
Dolores, misliš li da imaš izbor? Phil, ne znam, ne želim da znam. Dolores, pa da nastavimo i otkrijemo šta se dogodilo. Kuda si išao onda? Phil, niz hodnik i onda levo. Druga vrata s leve strane. I belo je. Unutra je sve belo. Dolores, jesi li nešto video? Phil, da. Ono, vidim ono. I ne sviđa mi se. Dolores, šta je to? Phil, ne znam. Ne znam šta je. Ne znam da li je živo ili je mašina, ali ne sviđa mi se. Dolores, možeš li mi reći kako izgleda? Možda možemo da skontamo šta je. Phil, izgleda kao nešto što je moj otac imao u ordinaciji. Philov otac je bio zubar. Imao je bušilicu sa pogonom pomoću stopala koju je koristio u vojsci za bušenje zuba. Imala je ruku koja je mlatarala i koja je imala bušilicu na kraju. I podsjeća me na to. Slično je. Ima ruku koja se nekako ljulja. Samo što ovdje ima još. Ne znam da li je živo ili mašina. Mislim da je živo. Dolores, zašto misliš da je živo? Phil, ne znam, ali ne sviđa mi se kako izgleda. Ne znam šta je to. Ne volim da gledam u to. Ne želim da gledam. Dolores, ne moraš ako ne želiš. Možeš mi samo govoriti šta se dešava. Phil, ne znam. Ne gledam. Ležim na stolu. Belo je. Hladno je. I traže da legnem. Ili mi to kažu. Oni jednostavno... Znam da treba da legnem na sto. Ležim na stomaku i ta stvar ulazi u moje leđa. Dolores, možeš li osjetiti? Phil, da, znam da sam zato tamo, da uzmu uzorak. Dolores, kakav uzorak? Phil, nisam siguran, nešto iznutra. Ušlo mi je u leđa sa desne strane. Dolores, imaš li neki osjećaj bola? Phil, ne, nije bolelo, ali znam da je tamo, mogao sam osjetiti. Ne znam šta hoće, zašto? Dolores, kakav je bio osjećaj? Phil, mogao sam osjetiti, ali nije bolelo, samo nije bio lep osjećaj, nije mi se svidjelo. Dolores, je li ti neko rekao šta rade? Phil, rekli su da će sve biti u redu, da nema problema, da ne brinem. Treba im uzorak koji će poneti sa sobom radi provere. To je sve što su rekli. Dolores, pitam se uzorak čega je bio. Phil, ne znam, ne želim da znam, ne želim ovo da radim, ali i želim jer im je potrebno. Dolores, a oni ti nisu rekli zašto im to treba? Phil, nisam pitao, ne želim da znam. Dolores, imaš li još uvek svoju odeću na sebi? Phil, ne, uklonjena je u hodniku, pre sobe. Dolores, kako se osjećaš u vezi sa tim? Phil, nije mi smetalo, nešto u vezi sa odećom, prljava je, kontaminirana, ne treba da se unese unutra. Unutar broda može, ali ne u prostoriju. Dolores, šta se desilo posle toga? Phil, puno ljubavi. Uradili su nešto s mojom glavom. Ne sećam se šta. Neki uređaj za pritisak ili neka vrsta stimulacije. Ne znam. Neka vrsta energije. Uklonili su mi svest. Nekako su je uklonili. Pokazuju mi kako mogu ukloniti vašu svest iz vašeg tela i kao da je stave u teglu. Tako da se na vašem telu može raditi ili pregledati bez štete po vašu svest. Nema potrebe za brigo. Ne znam kako.
ovo more da je bio osjećaj koji je Filo pisao u snu, kako ga džinovski palac istiskuje iz tela. To je bilo kao da je rekao, evo te, ovde si, nisi tamo. Još uvek osjećam pritisak u tegli. Dolores, jesi li se osjećao kao da si bio u tegli? Phil, da, bio sam u tegli, ne znam kako. Dolores, da li si mogao da vidiš svoje telo? Phil, da, na stolu. Ta stvar je zabijela dugačku srebrnu iglu u leđa, a ja to nisam osjetio. Nisam siguran kako je to učinjeno. Kao da je telo imalo osjećaj, ali svest nije. Telo je zapamtilo osjećaj, ali ne i svest. Odvojili su to dvoje. Dolores, jesu li nešto radili telu? Phil, učinili su više nakon igle. Očistili su telo nekom vrstom svetlosti, ozračili ga ljubičastom svetlošću, skoro kao ultraljubičasto, za uklanjanje bakterija. Zatim još testova, oči, jezik, uši, mnogo sondiranja, bockanja, proveravanja, traženja nečega, ne znam čega, DNK, upotrebiti, da upotrebe DNK. Dolores, zašto moraju toliko da sondiraju da bi to uradili? Filov glas se zatim promenio iz glasa uzbuđenog, uplašenog mladića i poprimio mehanički kvalitet. Očigledno je u ovom trenutku pribjegao kanalisanju kako bi razdvojio i locirao informacije. Tako je mogao da se odvoji i ostane bez emocija. Pošto je bilo ugodnije, neko vrijeme je ostao u ovakvom stanju. Navikla sam da ga gledam kako to radi, pa sam prepoznala šta se dešava. On je nastavio sa objašnjenjem za ispitivanje. Phil, proveravaju da li ima efekata, da li ima abnormalnosti. Žele najbolje uzorke koje mogu da nađu, da iskoriste za ponovno naseljavanje, za drugi dolazak. Dolores, kako to misliš? Phil, drugi dolazak, drugi rajski vrt, drugo naseljavanje, novi početak. Dolores, na zemlji? Phil, ne, na drugom mestu, neka druga zemlja. Drugačije mesto. Potrebna su im tela. Potrebne su im genetske zalihe da nasele drugu planetu. Za unošenje željenih kombinacija ili oblika DNK. Da nasele drugu planetu. Da naprave mesta za one koji bi odlučili da se presele nakon promene. Tako će za njih postojati poznatije okruženje, pa bi iz toga posle promjene imali još jedno telo vrlo slično onima koja su ostavili iza. Dolores, da li ti neko govori ili si u stanju da uhvatiš informaciju? Phil, to je znanje, slobodno i na raspolaganju svakome ko bi pitao. Nema potrebe nad vlasništvom. Jednostavno je na raspolaganju svakome ko bi izabrao da to prihvati. Dolores, pomislila sam da si možda uhvatio informacije iz njihovih umova. Phil, to je tačno zato što su svjesni svoje misije. Uzimaju genetske nacrte za nova vozila da ponovo nasele drugu planetu kako bi obezbedili vozila domaćine za one koji bi odlučili da se reinkarniraju tamo u okruženju koje je slobodno i očišćeno od nemira, toliko rasprostranjenog u ovom trenutku na ovoj planeti. Dolores, ima li još nešto o čemu mi možeš pričati? Phil, neka vrsta pregleda, struganje. Dolores, gde su strugali? Hoćeš da kažeš sa različitih mesta u tvom telu? Phil, da, unutra, različita mesta, iz različitih razloga. Uzimanje uzoraka. Dolores,
Šta rade sa tim uzorcima? Film. Uzgajaju kulture. Potrebni su im ti uzorci oblika života koji žive u našim telima, zato što nemaju te oblike na drugoj planeti. Proučavaju ih i odlučuju koje će zadržati, a koje ne. Dolores, da li govoriš o bakterijama ili mikroskopskim oblicima života koji su prisutni u telu? Phil, da, neki dobri, neki ne. Dolores, ne bih ni pomislila na to. Dakle, kad reprodukuju telo, žele da budu sigurni da je ono savršeno koliko god može biti? Phil, da, testovi, sondiranje, provere, merenja. Dolores, možeš li da saznaš kojim govori da to rade? Da li imaju nekakve naredbe? Phil, zajednički um, telepatska svest, svi su jedan, jedan je svi. Dolores, ali rekli ste da imate osjećaj da ste u tegli ili nekoj posudi? Phil, to je tačno. To je bilo uklanjanje svesnosti kako bi svest bila spremljena potpuno odvojeno od fizičkog tela da bi se smanjila trauma. Dolores, onda dok su se oni bavili svim tim bockanjem i sondiranjem, ti ne bi bio svestan toga. Phil, to je tačno. Ne toliko svestan, više nekako izmešten. Dolores, da li je to stvarno posuda? Nisam znala da možeš u nešto spremiti svest. Mislila sam da je slična duhu i da se ne može ograničiti. Možeš li objasniti? Phil, sasvim tačno. Svest je jednostavno oblik energije, pa se stoga može zadržati unutar energetskog polja, to jest kontejner koji je napravljen od odgovarajućih dimenzija ili elemenata energije. Ovdje je data funkcija održavanja koja hrani i u nekoj meri anestezira životnu silu na traumu iskustva. To nije jednostavna trodimenzionalna staklena posuda, međutim, to je po analogiji posuda. Dolores, dobro, sad kad si udaljen, da tako kažem, i to ti ne smeta toliko, možeš li bolje da vidiš te male ljude? Phil, to je tačno. Dolores, možeš li mi ih opisati? Sad je bio odvojen i potpuno bez emocija, pa je mogao objektivno izveštavati. Phil, imaju krupne oči u obliku badema, pomalo usmerene prema gore, i sivu kožu, nalik životinskoj, grubu, iako su im ruke vrlo meke. Njihov dodir je veoma mekan i utešan, nije lepljiv kao što sam imao osjećaj na početku. Percepcija lepljivosti proizašla je iz njihovog izgleda ili se više zasnivala na njihovom izgledu nego na pravoj percepciji. Dolores, šta je sa njihovim crtama lica? Phil, nekako visoke jagodice, sužavanje prema bradi, iako neupadljivo. Donekle, trouglast, ukupan oblik lica. Dolores, usta ili nos? Phil, tanki otvor usta, skoro bez usana. Tek nagoveštaj usana, a ipak tako pun sa osjećanja i ljubavi. Njihove crte su pomalo bezizražajne, ali ipak su njihova ljubav i blistavost istaknuti. Dolores, da li imaju uši? Phil, ne mnogo više od rupa. Dolores, da li nose neku vrstu odeće? Phil, da, obične tamnoplave uniforme, kombinezon sa nekakvom oznakom. Nisam siguran kako izgleda. Dolores, gdje je ta oznaka? Phil, na levoj strani grudi. Dolores, da li je veoma krupna na uniformi? Phil, ne, simetrično ispravna po našim standardima. Dolores,
Možeš li kasnije da rekonstruišeš oznaku za mene? Phil, nisam siguran. To nije lak oblik da se opiše. Vrlo apstraktan. Moglo bi se učiniti. Teško, ali bi se moglo učiniti. Dala sam mu uputstva da bi zapamtio kako je to izgledalo, da bi mogao da mi nacrta to kad se probudi. Bez ovog posthipnotičkog predloga, taj detalj bi ispario čim bi Phil ponovo ušao u svesno stanje. Ali kasnije, kad se probudio, bilo mu je teško da nacrta oznaku jer je bila apstraktna. Nije bio potpuno zadovoljan svojim pokušajima i rekao je da postoji osjećaj uzlaznog kretanja dizajna. Kad je proučavao crteže, bio je zapanjen sličnošću dizajna sa stilizovanim fetusom. Pitam se da li postoji neka veza. Dolores, da li svi imaju iste uniforme i oznake? Phil, svi koje sam ja video, iako nekako znam da ima i drugih, ali ona stvar je drugačija, nije ista. Dolores, pa sad, kad si dovoljno distanciran da to objektivno sagledaš, šta misliš o toj stvari? Phil, ne znam. Ama baš nikad, čak ni u mašti, nisam pristupio ničemu takvom. Ne znam šta da mislim o tome. Čini se da je živa mašina, mašina sa životom. Evo šta je, živo je, ali je mašina. Ne znam šta je. Dolores, da li ima svest? Phil, nesvesnost kao što mi imamo, ne volju kao što mi imamo. Nije ličnost, ali je živo, prima naređenja, zna šta da radi i to radi, zna kuda da ide, zna šta traži i zna kad to nađe. Dolores, da li može da se pomere okolo? Phil, da, samo od sebe. Znam da je živo jer to radi. Ne dopada mi se. Dolores, da li ima još neke dodatke osim onog koji si video? Phil, ne znam. Ne želim da ga gledam previše pažljivo. Dolores, u redu je, ne moraš. Već si mi rekao mnogo. Phil, osjećam ga više nego što ga vidim, zato što ne želim da gledam u njega. Dolores, u redu je, ne moraš. Misliš li da ti se ovako nešto već događalo ili je ovo prvi put? Phil, druge prilike, drugi životi. Prvi put u ovom životu. Režim kanalisanja se povlačio, a Philova sopstvena podsvest je izveštavala. Bilo mi je lako da razlikujem, jer je onaj drugi bio distanciran i imao je pristup većoj količini informacija, dok je deo koji je sad govorio bio emotivniji i veoma ljudski. Dolores, pitala sam se, jer se činilo da si znao šta sledi, pa zato nisi hteo da uđeš u brod. Phil, svestan ko su i šta su i zašto od pre. Dolores, dobro, šta se onda desilo? Da li se ovo dugo dešavalo? Phil, ne, ne baš dugo. Teško je reći, nema vremenske odrednice. Rečeno da zapamtim, kasnije zaboravim. Idi kući, zaboravi, nemoj pamtiti. Dolores, rekli su ti da ćeš se setiti u nekom trenutku kasnije? Phil, ne, rekli da zaboravim. Dolores, rekli da zaboraviš na to? Dobro, da li je tvoja svest bila odvojena? Phil, ne znam. Ne znam gde sam. Ne znam. Dolores, zar nisi rekao ranije da su ti pokazali nešto u kontrolnoj sobi? Phil, zvezdane mape. Pokazali su mi gde je nova planeta. Gde idemo? Mi idemo. Dolores, kako to misliš? Hoćeš da kažeš gde ćeš u nekom trenutku otići? Phil,
Da, u fizičkom životu, trodimenzionalnom. Ovo telo putuje kasnije, sa mnogima drugima, selidba, ide u novi dom. Zvučao je zadovoljno. Novi dom. Dolores, da li je to bilo na mapi na zidu ili šta? Phil, ne, napravljeno. Trodimenzionalno. Hologram. Ne znam gde je. Negde. Mogu da ga vidim. Novo sunce. Drugačije sunce. Ne novo, drugačije. Drugačiji oblici života. Dolores, da li misliš da bi mogao da nacrtaš neki deo mape za mene? Phil, ne. Ne znam ništa o tome. Ne znam gde je to. Gde idemo? Zašto? Kad? Ne znam. Dolores, kako mapa izgleda? Phil, planete su loptice, svetla, nije previše jasno. Ne znam, nikad pre nisam bio u svemiru, jako sam zbunjen. Dolores, znači nema šare ili uzorka koji bi mogao nacrtati? Phil, oni znaju. Oni znaju. Pokazuju stvari. To je to i to. A ovo to i to. Ja ne znam baš ništa o tome. Osjećam se neuko. Zaista se tako osjećam. Kao da bi trebalo da znam. To mi je rečeno nekad davno. Mnogo puta pre. A ja sad ne znam. Ne znam šta bi trebalo da znam. Zašto bi to trebalo da znam? Dolores, onda su samo pokazali te različite stvari na nečemu poput holograma. Da li si to rekao? Phil, trodimenzionalna slika. Bila je ravna, ali biste ipak mogli da vidite više unutar nje. U stvari, bilo je i jedno i drugo istovremeno. Čudno. Pokazivali su stvari. Za njih orijentiri. Ja ne znam šta su. Dolores, da li zemlja igra neku ulogu tu? Da li su nešto rekli? Phil, krenulo je sa zemlje. Napredovanje. Ipak veoma daleko. Jako daleko. Da ne bi bilo uticaja. Smeća. Dolores, smeća? Phil, smeća zemlje. Dolores, šta ti me hoćeš da kažeš? Phil, ne sviđa mi se koncept. Mnogi neće preživeti. Zemlja će pretrpeti velike promjene. Bilo mi je znano. Ne sviđa mi se ta ideja. Dolores, kazao si da su ti rekli da će te jednom odvesti. Phil, mnoge. Mnoge koji budu adekvatni. Oni koje ne uzmu, bit će ostavljeni tu. Prosto ispariti, izdahnuti. Ispariti kroz proces duhovne revitalizacije. Ostali prebačeni na novi svet. Prave novi život, stvaraju novi svet. Definicije reči ispariti i izdahnuti su zanimljive kad se uporede. Izdahnuti znači ispustiti posljednji dah, umreti. Doći do kraja, prekinuti. Ispariti znači izazvati da isparenja, vlaga i tako dalje prođu kroz tkivo ili druge propustljive materije, posebno kroz pore kože. Da li to znači da će se to dogoditi na ovaj način? Ako je tako, zvuči kao ono što se dogodilo žrtvama u Hirošimi kad su njihova tela isparila. Možda postoji i druga odgovarajuća definicija. Dolores, zašto sprovode te različite testove? Phil, testovi, uzorci, za tela za naseljavanje. Drugi će doći, trebaće im nova tela, neki će preživjeti. Trebaće im nova tela. Dolores, da li misliš da će ići svi kojima su radili ovakve stvari? Phil, ne, neki ne žele.
Bio je to čudan koncept, ali je počelo da zvuči kao da su vanzemaljci znali da će se nešto dogoditi sa našom zemljom. U iščekivanju toga pripremali su drugu planetu za migraciju. Neki ljudi bi bili prebačeni u svojim zemaljskim fizičkim telima da nastane taj novi svet. Drugi bi očito ovde umrli, ali bi njihovi duhovi mogli, ako to žele, otputovati u novi svet i reinkarnirati se u fizička tela koja bi bila slična onima koja su ostala na zemlji pa im je stoga bila poznata. Čudan i zapanjujući koncept. Može li to biti jedan od motiva iza eksperimenata koje sprovode vanzemaljci? Ne samo analiziranje i posmatranje razvoja i reakcije naše vrste na bolesti i utjecaj okoline, već i stalna potraga za usavršavanjem naše vrste. To je bio prvobitni plan koji je pokvario korov koji je ušao u vrt u vreme pada meteora. To je ono što im je u to vreme raspršilo nade u stvaranje savršenog sveta bez grešaka i bolesti. Iako su morali da se zadovolje slabijim razvojem, dok se naša vrsta prilagođavala okolini, činilo se da nisu odustali od svog sna o stvaranju utopije drugog rajskog vrta za čovečanstvo. Čudan koncept, ali opet sve vezano za ovaj projekat je za moj um bilo čudno i originalno. Dolores, dobro, da li u toj prostoriji gdje je hologram ima još nešto što možeš vidjeti? Phil, poruka. Poruka od nekoga. Nekoga. Za mene. Poruka meni. Dolores. Kako to misliš? Phil, ne znam. Nalazio je ovo emotivnim i uzbudljivim. Tu je poruka za mene, od nekoga, nekoga koga sam znao. Glas mu je podrhtavao. Mala, kao kockasta kutija, neko od jako davno. Podsjetnik, sigurno. Poruka od mene, od jako davno, meni da se setim, da se setim svrhe. Tiho, to je to, od mene, meni, ali od jako, jako davno, različiti svetovi, različiti životi. Njegov ton glasa na snimku prožeo me jezom, ja očigledno nisam bila toliko pogođena tokom seanse, jer mi je glas zvučao smireno. Dolores, da li je to u šta gledaš napisana poruka ili šta? Phil, mnogo više nego što mogu da shvatim u ovom obliku, ali tu je, prepoznajem je, sećam je se. U njegovom glasu bilo je izrazite tuge. Ja sam to izgradio. Ovo su prijatelji. Dolores, rekao si da imaš osjećaj da je na brodu više ljudi. Phil, da, drugi. Drugi delovi broda. Dolores, samo me zanima, možeš li vidjeti kako se upravlja tim brodom? Phil, nemam nikakvu ideju. Uopšte nemam nikakvu ideju. Previše je komplikovano za mene. Ne želim da znam. Dolores, da li u toj prostoriji ima još nešto što bi mogao da opišeš? Phil, prozori, poluge, svetla, nekakvi brojčanici. Nikad nisam video ništa slično. Ne znam šta je. Ne znam čak ni da li je ovo stvarno. Kunem se Bogom. Ovo nije ni nalik ničemu što sam u životu video. Ne znam šta je to. Dolores, da li je ta soba svetla kao i druge? Phil, jeste, čitava, ali ne dolazi ni otkuda, samo je tu. Dolores, šta je sa podom? Je li napravljeno od nekog posebnog materijala? Phil, tvrd, siv, izgleda skoro porozno, bože. Nadam se da brod nije živ.
Glas mu je definitivno postao uplašen. Ne znam, je li je? Dolores, ne znam, kako to misliš? Phil, je li živ? Možda je prokleti brod živ? Ne znam, ona stvar jeste. Možda su njihove mašine žive. Sad je definitivno bio uplašen. Dolores, možda je samo neka vrsta materijala koju ne razumemo. Phil, bivao je sve više uzrujan. Ne znam, ne želim da znam, ne želim da znam. Dolores, pokušala sam da ga smirim. U redu je, ne moraš da znaš ako to ne želiš. Phil, ne želim da znam. Dolores, u redu je. Pokušala sam da mu odvučem pažnju menjajući temu. Jesu li ti pokazali još nešto? Phil, tako mnogo pitanja, ne znam. Želim da znam, ali ne želim da znam. Dolores, mogu da razumem, malo je previše. Phil, plašim se da saznam. Ima stvari koje ne želim da znam, zato što znam da ne želim da znam. Dolores, to je u redu, ne moraš. Možeš uzeti samo onoliko sa koliko možeš da izađeš na kraj i to je sve što treba da znaš. Dobro, da li si konačno napustio brod? Phil, ne sećam se, ne znam kako, ne znam kad. Vreme za polazak, neko je rekao. Poslednje što znam. Iskra svetlosti, poslednje što znam. Dolores, kako to misliš, iskra svetlosti? Phil, ne znam. Nekakva iskra svetlosti, vreme za polazak, bljesak, ne znam. Dolores, i gde si onda bio? Phil, ne znam. Ne znam gde, ne sećam se. Probudio se. Sljedeća stvar, probudio se. Ružan san. Ružan san. Ružan san. I jako ružan san. Dolores. I ne sećaš se kako si stigao kući? Phil. Ne. Ne želim da znam. Ne želim da znam. Dolores. U redu. Samo se sećaš da si sanjao ružan san. Phil, ružan san. Dolores, dobro, ali da li misliš da je to jedino iskustvo tog tipa koje si do sad imao? Phil, ne želim da znam, ne želim da znam, ne želim da znam. Dolores, dobro, to je u redu, ne moraš, bio si izuzetno dobar. Spremala sam se da ga osvestim, ali je još nešto ostalo. Prekinuo me je. Phil, poruka, zapamti. Dolores, šta je to što treba da zapamtiš? Phil, zapamti, poruke, zapamti, zapamti. To je trag, zapamti. Dolores, šta hoćeš da kažeš? Phil, ne znam. Dolores, da li misliš da su želili da zapamtiš onu poruku, a zaboraviš ostalo? Phil, bit će još, zapamti, bit će još, pamtiš? Dolores, šta hoćeš da kažeš? Phil, zapamti, bit će još, još, još. Dolores, informacija ili čega? Phil, zabave. Dolores, još zabave, da li si to rekao? Phil, to su oni rekli, to nisam ja rekao. Dolores, šta misliš, šta su hteli da kažu? Phil, dubok uzdah, a onda tiho, znam, bit će još. Dolores, u redu, dobro, mislim da si bio jako dobar i zaista cenim što si ovo podelio sa mnom. Dala sam mu savete za blagostanje da mu ovo ne bi škodilo i izvela ga iz transa. Zatim je seo na krevet i počeo da raspravlja o fragmentima slika koje su mu ostale u sećanju.
Uvek podstičem svoje subjekte da to učine jer znam da će slike vrlo brzo izblediti poput delića snova nakon buđenja. Dolores, onda ne misliš da je bila prava sova? Phil, ne znam zašto to mislim. Pitaš me i ja osjećam da nije. Dolores, ali to je bilo ono što je iniciralo čitavo iskustvo, zar ne? Phil, ne, to je bio ekran, koji je prekrio sve, usmerio je pažnju. Ne znam zašto je to važno, ali nešto u vezi s tim omogućava svesnom umu da se usredsredi na to umjesto da bude prazan. Da je nešto neutralno na šta se može usredsrediti, nešto bezazleno ili neugrožavajuće. Dolores, nešto obično u vašem svetu, da tako kažem, iako je čudno da se sova zaleti na automobil. Phil, nije se zaletela, jednostavno je letela pravo duž puta. To me je nasmrt uplašilo. Dolores, onda ti je to omogućilo da se fokusiraš na to, umjesto na ono što se kasnije dogodilo. Sećaš li se da si stigao kući te noći? Phil, ne znam da li se sećam ili ne. Danas se ne sećam. Dolores, naravno, to se dogodilo pre 10 godina, ali osim tog čudnog sna nisi se ničega od toga sećao. Phil, ne, sad da. Deluje mi maglovito poznato, sad mi deluje kao sećanje, a ne kao novo iskustvo. Dolores, to je najbolji način da to tretiraš kao uspomenu pa ti neće smetati. Pa ne znam da li si imao još takvih iskustava ili je to bilo jedino. Phil, ne znam. Mislim da ne želim da znam ništa više u ovom trenutku za neko vreme. Dolores, u jednom trenutku si bio ljut. Činilo se kao da je bilo zato što si znao šta će uraditi. Phil, pa jesam znao. Dolores, kako si znao? Phil, ne znam, prosto sam znao. Pretpostavljam da sam bio ljut zato što nisam želeo da se moja mala stvarnost promeni. Trebalo mi koliko, 21 godinu da skontam kakvu stvarnost imam, a onda bi se sve to promenilo. Nisam to želeo. Dolores, odatle je dolazio gnev. Phil, da, nisam želeo da menjam svoju stvarnost. Dolores, ali nekako si znao da će nešto raditi. Phil, pretpostavljam da sam znao. Ne znam da li sam znao pre ili možda su mi govorili u mom umu, ali intuitivno sam znao šta se dešava. Skoro mi se javio osjećaj, ne sad, prerano je, ne želim to sada radim. Skoro kao da sam na nekom nivou znao da će se to dogoditi, ali nisam osjećao da sam spreman. Bio sam ljut jer je moja stvarnost bila postavljena. Otprilike sam shvatio šta sam mislio da je život i nisam hteo da to promenim. Sećam se još jednog dela posle bogomoljke, posle operacije ili šta već. Otišao sam u kontrolnu sobu. Bilo je to kao da su rekli, dobro, posao je završen, sad možeš malo da uživaš. I nisam bio siguran da nije možda i ceo prokleti brod živ. Nije bilo razlike između mašina i živih ljudi. Nekako sam izgubio tu stvarnost i nisam mogao da osjetim razliku. Kako može postojati živa mašina? I onda sam pomislio, dovraga, možda je ceo brod živ. I to me je unervozilo. Počeo sam se plašiti. Mislio sam da je možda brod znao da stojim na njemu. Možda je znao da stojim na njemu. Dolores, shvatam šta hoćeš da kažeš. To bi bilo prilično jezivo. Phil, bio je neugodan osjećaj. Ne znam da li je bio živ, ali znam da me je na trenutak ta pomisao zaista uznemirila. Činilo se da je ova seansa uzrujala i uznemirila Phila. Čak i nakon sat vremena razgovora i dalje je delovao uznemireno kad smo se rastali.
Bio je to težak koncept za prihvatanje i očigledno je imao problema sa analizom na mnogim nivoima. Nisam mislila da će želiti ponovo da pokuša ovako nešto. Te informacije su ga uznemirile više nego ikada kad smo radili zajedno. Skoro sam poželjela da ovo nismo razotkrili, ali to je bila njegova ideja. Mislila sam da bi želio da to ostavi po strani i da se više ne približava temi ovog tipa, ali pogrešila sam. Njegova znatiželja bila je jača od odbojnosti koju je osjećao.